Ponovit ću vam šta je suština, a to niko nije pomenuo, niko nije ni pitao, niko nije tražio dodatna pojašnjenja. Ja ću vam ih sada delimično dati. Prvoga dana kada sam vam to govorio, kada smo doneli rezoluciju Saveta nacionalne bezbednosti oko situacije u Ukrajini, ja sam znao šta sledi. Jer sam to čuo u jednom ranijem razgovoru i naša služba je to snimila i ja sam to imao na svom stolu. A onda sam dobio potvrdu ličnu i od Emanuela Makrona, i od Olafa Šolca, i od Šarla Mišela, od svih evropskih lidera, svima njima koji su razgovarali sa predsednikom Ruske federacije Vladimirom Vladimirovićem. Svima im je rekao, verovatno bih i ja da sam na njegovom mestu, rekao im je, čekajte, pa vi ste otvorili Pandorinu kutiju, napravili ste Kosovo, to ne može da bude sui generis slučaj. Ja ću da imam po istom tom principu pravo na DNR, LNR, Zaporožje, Herson, šta god. U zavisnosti, razume se, od vojničke situacije na terenu, od vojne situacije na terenu. Posle toga, iako oni to ni podaštavaju, naravno, i govore da to nije pravi razlog, ja vam kažem da je to možda i važniji razlog od onoga da ne žele nemire na Balkanu. Oni žele da njemu zatvore put ka tome i u tome opet smo mi ti koji plaćamo cenu zato što se sada njima žuri da završimo sve oko Kosova i Metohije. Zato što oni hoće da ne ostave nikakav slobodan prostor za moguću buduću Jaltu. Po mojoj proceni, Rusi čekaju Jaltu i po mojoj proceni, a verujte mi da je tačna i jedna i druga, ovi drugi sve rade da izbjegnu Jaltu. Zato što je velika želja za porazom one druge strane. Niko ne želi kompromis. I to u ovom trenutku predstavlja dodatni problem za sve nas. Nažalost, ne bismo se mi ovim bavili, ni ovo naša tema, da nismo mi zbog situacije na Kosovu i Metohiji ovim pogođeni.